Dobar dan, poštovani gledalci. Lice nacije u 12, radio televizije Pančevo, treća sezona. Sunčan je dan i upravo zbog toga odlučio sam da pozovem u goste mog dugogodišnjeg prijatelja, koga sam prvi put ugostio, čini mi se, krajem prošlog veka, kako to može da se kaže. Moj gost je završio Rimsku akademiju mode i to je Igor Todorović, modni dizajner, ali ja bih rekao i možda filozof ili filosof životnog stila ili mode ili već kako ćemo da krstimo. Igore, dobrodošao kod mene program. Bolje te našao, hvala na poziv. Je li valjalo ono krajem prošlog veka? Pa sad koliko je valjalo ne znam, ali je tačno. Dakle, to je najvažnije da je tačno. Da je taj susret se desio dosta davno i da eto, od tada postoji to prijateljstvo. Tako je. Ajmo da krenemo od ovog svega što nam se dešava i u posljednje dve godine, ali da li je, a opet vezano i sa ovim pitanjem, da li je ova industrializacija, četvrta industrijska revolucija, robotizacija, sve ovo o čemu pričamo eto, posljednjih nekoliko godina, da li negde utiče i na modu, na modu kao umetnost, na modu kao možda i zanat? Ili najtačnije sve zanat? Utiče jako mnogo. To je jako dobro pitanje, pogotovo u svetlu toga da naša država ove godine donosi zakon o zanatstvu. Jako je važno sagledati u stvari to što je naše nasleđe i koliko je važno poštovati ljude koji su zanatlije. Naime, i predsjednik Francuske Macron je pre par godina pravio jednu konvenciju na kojoj je okupio zanatlije i rekao: vi ste bez etnije, vi nemate nacionalnost, vi imate zlatne ruke i pravite različite zanatske proizvode. Možda nismo svesni koliko je to važno, koliko je važno prepoznati taj značaj, jer je to u stvari neki jedna nit onoga što je identitet zemlje i u tom smislu ta četvrta industrijska revolucija je dovela do toga da smo se pretvorili u neke konzumente bilo čega, zarad svakoga i zarad svačega, a da smo ostali u stvari uskraćeni za sopstveni identitet. Mnogo puta na ulici, mnogo puta u nekim različitim situacijama vidimo ljude koji su kao neki religiozni pobornici neke estetike koje suštinski možda i ne pripadaju. Dok ako govorimo o zanatima, moda jeste zanat jer je sazdana od zanata, od krojačkog, šivačkog. Dakle, to su sve zanati koji čine modu i onu mega konzumensku, ono što su mainstream brendovi i onu autorsku kojoj ja pripadam, ali je neretko zaboravimo te ljude, a to je opet i jedna vrsta nekulture po meni. Nedostaje nam malo srama, jer treba nekada da se osetimo malo posramoćenim što zaboravimo te ljude, ali ono što ja uvek govorim, dobra i velika stvar da mi imamo jako mnogo različitih ljudi koji se bave i danas zanatima u našoj zemlji, kroz različite udruženje i različite vidove sopstvenih organizacija i na taj način pronose tu baklju našeg nasleđa, u stvari osvetljavajući, da metaforično kažem, neki novi put, a ne plačući nad pepelom. Negde, spremajući se za ovaj intervju prethodnih dana, videh negde, parafraziram naravno, da kažeš, da si rekao, može čovek da nosi bilo koji komad garderobe, ako ne zna da nosi sebe, svaki taj komad je bezvredan. Prokomentariši, molim te. To je taj usud onoga što je život u 70% slike. Znači, malo je danas u reči postale nekako možda nepotrebne u generacijama koji dolaze, oni gledaju sve kroz sliku. I neretko u toj slici ne znaju, baš ne poznajući reči, da pročitaju da to nije njihov identitet, nego identitet nekog drugog. Da su ga preuzeli zapravo? Oni ga preuzimaju kao neku instant supu, a ja i dalje spadam u one koje misli da porodični ručak sa onom supom koju je napravljena u kući je ipak poseban i jedinstven. Oni u tom smislu tako preuzimaju identitete. Ti identiteti onda bivaju lažni identiteti, jer ima onih ljudi koji mogu da budu obučeni u najskuplje brendove, da nose na sebi najznačajniju modnu heraldiku današnjice, a da budu
potpuno poklopljeni, da budu jedan samo billboard brendova. A ima onih ljudi koji mogu da nose i nešto što apsolutno nije potpisano, ali da njihova autentičnost može da preskoči i neki veliki potpis. Da li to znači da se svodimo ipak na onu narodnog domu? Nije bitno šta se nosi, već ko nosi. Pa tako je, ja mislim da je to uvek tako i ja onda imam odmah italijansku opciju da odelo čini monaha. Zavisi religiji kojoj pripadate. I u tom nekom smislu, ako ste monah svoje religije, pod znacima navoda, onda je taj odnos prema duhovnom mnogo značajniji, prepoznatiji, jačiji, ljudi mogu to da vide. A ako ste monah samo zato što ste procenili da bi trebali da budete u toj religiji, onda to nikako ne valja. E sad, pričajući sa mnogim poznavaocima tvoje umetnosti, esnafa ili zanata, ili kako ga hoćeš da krstimo, ali i nama laicima. Nekako smo svi zaboravili, ali negde nam stoji u podsvesti da je ono što je ručno rađeno po meri, što izlazi i iz tvog ateljeja i nekih ateljeja tvojih kolega, ipak drugačije nego ono što zovemo konfekcijom. A zašto je drugačije? Slušao sam te, ti kažeš zato što prvo mora da se prepozna ličnost koja će nositi neki komad. Kako se on kreće, s kim komunicira. Znači, negde je ovo što kostim koji imamo na sebi postao deo zapravo i PR-a i komunikacije sa javnošću. Rekao si kako seda u kola i tako dalje. Kako kad dolazi neki klijent kod tebe, kako ga ti, a opet znamo da smo svi sve pametni. Ja kad bi došao kod tebe, kao što postajemo logoreični, kad dolazimo kod doktora, pa mislimo da znamo bolje od njega šta... Jedan mi je Google već nešto rekao tako o tome. Tako je, tako je. Pa, definitivno to je potpuno ljudski i normalno, tako reći čovečno, jel? Da oni kada dođu, imaju tu sliku šta bi želeli. Tu je stvar koliko neverbalni manifest nečiji odevni govori u korist onoga što on želi da kaže ili onoga čemu on pripada ili šta želi da emituje kao poruku. Toliko je važan i taj razgovor koji je direktan između mene i nekog klijenta, koji treba da ima poverenja u to da ja neću učiniti ništa loše njemu u smislu estetike, dakle da neću uniziti one stvari koje su njemu važne ili ga nagovoriti da nosi neku boju koja mu nije bliska ili ga nagovoriti na formu kroja koja mu ne odgovara. U tom smislu je važna ta vrsta interakcije, zato ja uvek kažem važno je sagledati šta su to njihove navike. Mi svi smo različiti u načinu na koji sedimo, u načinu na koji, ne znam, obavljamo svakodnevne svoje aktivnosti. Pričamo... Jer ima ljudi koji jako gestikuliraju, ima ljudi koji uopšte ne gestikuliraju, ima ljudi koji komuniciraju samo gornjim delom trupa, ima žena koje komuniciraju samo nogama. Znači, u tom smislu treba biti etičan i odgovoran prema svom klijentu. To je prednost onoga što je ručni rad ili rađeno po meri. Jer onda se radi po meri ne samo po dužini vašeg rukava, nego se radi i po stilu i tipu ličnosti. A da smo mi sad, Igore, u jednoj, malo predolazeći vam u Pančevo, pričamo ti i ja, i ja često to pominjem, ajde da se ne ponavljam, četiri izma i tako dalje, ali kao da su nam shopping molovi postali moderni hramovi, kao da ta konzumeristička kultura koju ti malo pre pomenu, da je obuzela ceo svet, da je to neka jurnjava bez kritičkog osvrta, da, pa sam čak vidio i taj termin fast fashion. A da? Da, versus autorskom radu i tako dalje, fast food. Ili malo pre mi ti pomenu, Marko, i u modi ti je all inclusive. Tako je, tako je. Pa, shopping mallovi definitivno su jedna nova vrsta hramova, baš kao što kažeš. Jer prosto, poenta je samo da oni još uvek nisu definisali gde su đakonska vrata. Jer u tim đakonskim vratima tu je sad velika gužva. I onda postaju vernici više božanstava, pa dobijaju taj problem da li je sad ovo ili ono važno ili manje važno.
Međutim, to je ona priča od malopre. Dakle, oni u tom svom odelu čini monaha pripadaju i u kupovini shopping mallu. Oni ne razumeju, jedan veliki broj potrošača ne razume takozvanu kupovinu koja bi se nazvala ulična kupovina. Ono što je ranije bilo najnormalnije, dakle, kad nije bilo shopping mallova, govorim u Evropi, u Americi se desilo ranije, ali generalno to je vidljivo svugde, u čitavoj Evropi. To nije stvar koja je vezana samo za našu zemlju. To je prosto moment koji se vidi u jednom Parizu, u jednom Rimu, u jednom Milanu, u Londonu. Dakle, to su stvari koje su počele da bivaju normalne, da ljudi odlaze u taj shopping mall i da njemu provode jako mnogo vremena, jer su tu različiti sadržaji kojima zadovolje svoju potrebu da izađu negde. Međutim, ta vrsta konzumacije u toj količini, to je taj all-inclusive švedski sto, to je ono kada je švedski sto pa ćemo sve da probamo. Postoji jedan trenutak kad ni rupurut ne pomaže, pošto u modi nema adekvatne zamene za taj lek, onda prosto mislim da ljudi negde počinju već da prave tu trijažu, koliko ja vidim da ne mora sve da bude taj fast fashion, da to ne mora da bude ta takozvana pronto moda, kako kažu Italijani, kroz sve brendove koji su prisutni u nekim shopping molovima, nego se polako gleda da se ipak nekim detaljem, pronalaženjem novog imena i novog brenda, čovek malo distancira od opštih mesta. Nije ni to onako stvar koja je nevidljiva, što je dobra vest. A da li smo svi skloni, evo sad u koroni se pokazalo, da je možda zahvalnije ići ekonomijom potreba, a ne ekonomijom prohteva. Pa ti reče jednom prilikom kako smo videli da neki komadi odeće sad i tekako mogu da se prepoznaju i da su nosivi. Negde smo i mi uleteli u taj ludački neki ciklus kupuj, da ćemo ga obući, da li ne, posebno se odnosi na naše gledateljke, naravno. Jer i da li je u krajnjoj liniji, da li je taj konzumerizam, da li je i ovo što mi nosimo, jedan vid ego proteze onog našeg alter ega? To je uvek taj dualitet, jer prosto mi živimo između podsvesti i svesti. Podsvest nas možda tera na neke stvari koje iz svesnog ne bismo uradili, u smislu da obučemo možda neki komad, bilo da se radi o muškarcu ili ženi. Govorimo o nekim zaista najopštijim mestima. U tom smislu kupovina nekog identiteta kroz neku boju, kroj, način, kako to neko nosi, je i pripadnost grupi, što je takođe normalno, jer čovek mora da pripada nekoj grupi. Pripadnost grupi je deo nekog opšteg svetskog identiteta. Da li je to pripadnost nacionu, pripadnost nekoj muzičkoj sceni, umetničkoj, pripadnost na kraju gastronomskoj, sve je to potpuno normalno za čoveka. Međutim, mislim da mi u tom oblačenju neretko imamo lošu poruku. U velikom broju ljudi ta poruka je često lažna, a razlog je jednostavan. Moda u poslednje vreme, poslednjih dekada, preuzima mnogo tu reč lifestyle ili životni stil. I neretko čujemo moda versus životni stil. E tu mislim da leži osnovni problem, jer je životni stil konzumenata određenih brendova ili određene estetike ne u saglasju ili ne usaglašen sa onim što je njihova kuća, na primjer. Jer mislim da je, ako vozite Jaguar, on mora da bude savršeno, u savršenom stanju. Ali to je tek posljednja reč u jednoj rečenici onoga što bi bio vaš životni stil. A mi imamo varijantu da nam je često prva, jer je to ono što je vidljivo. Je to na neki način i život pod maskom? Jeste. To je definitivno jedan vid maskembala koji ljudi konzumiraju, jer maskembal je, ajde ako nam je to metafora, zabavna stvar. Kao, jel, smejemo se nekim maskama, a nekih se uplašimo. Ali, u neko doba počnu da opterećuju, jer živeti ipak pritiska. To je kao što i, nažalost, živimo pod maskama zbog čitave situacije već 2 godine, trudeći se, a u nedostatku ekspresije imamo problem da nekad prepoznamo nekog čoveka, jer
nedostaje taj deo ekspresije. Tako nedostaje u tom životnom stilu taj deo toga da je životni prostor, pre svega mesto na kome taj čovek crpi, pa na kraju krajeva i svoju ličnu estetiku. Kad pominješ estetiku, da li su etika i estetika ipak dominantnije u odnosu na bilo koju ideologiju, na primjer? Ja mislim da jesu. Možda ja to govorim iz nivoa svoje vokacije, ali ako sklonimo to u stranu, mislim da je to jako važno. Da i etika i estetika mogu mnogo pre da oboje ideologiju nego ideologija etiku ili estetiku. Mada je to jedan uzročno-posledični moment. Etika je nešto što mislim da je jako važno u svakom nekom delovanju, u kontekstu u kome čovek negde funkcioniše svakog dana. A estetika je za mene stvar koja je vrlo lična i onda u estetici pripadnost ideologiji nije lična. Ideologija je nekako za masu, jel? Nije za pojedinca. Tako da tu je, ajde da kažemo, kleš, ali ako bih delio šta je pre, onda je svakako etika, estetika. Prepoznao je zbog čega sam te pitao, zbog Jovanke u boji. Dobro. I ti si tu dao, zato što ih kažem, da napravimo tu distinkciju ideologija i estetika, ali si dao jednu odličnu definiciju da je ona bila, kako si rekao, parafraziram naravno, kraljica glamura tog vremena ili socijalističkog glamura, a zapravo ceo sistem je bio kontra cele te priče, ali tako? Tako je. To je bila jedna izložba koja se desila prošle godine, koja je izazvala veliku pažnju. Evo, izaziva i dalje, mnogo je upita za region koji želi da vidi izložbu. Jovanka Broz je neko ko je jako dugo bitisao na javnoj sceni kao supruga doživotnog predsednika svih naroda i narodnosti. Njena estetika... O tome sam ja često pričao, ma ko on bio, neki ga nazivaju Josipom Brozom. Ima raznih. Kažu da je neki Josip Broz pravi bio malo drugačiji, ali nastavi izvini. Imao nedostatak određeni, da. Ali ono što je bilo impresivno meni iz mog estetskog, pre svega, nivoa gledanja, ta kolekcija je jedno impresivno svedočenje upravo i tim zanatima o kojima pričamo, firmama koje su tada radile, koje su imale opet te zanatlije koje su pravile mnogo toga, sa tim nominativnoj poštovanoj drugarici Jovanki Broz, na primjer, radnici tog i te firme šalju ovaj materijal da se od njega sašije neki kaput. Drugo, ona je vrlo poštovala zanatstvo čitave te nekadašnje zemlje i sa tim mnogo komunicirala. Ono što je kuriozitet svih kurioziteta, za mene je bio trenutak kada smo mi konačno, jer taj moment Jovanka Broz u boji se desio u trenutku kad je jedan od kolega koji je učestvovao na projektu, kada je ušla u taj magazin, ona je rekla: pa ja konačno vidim Jovanku Broz u boji. I to je bio onako trenutak kad sam ja shvatio da, to je taj naziv. Jer mi gledamo crno-belu i gledamo je crno-belo, za ili protiv i tako dalje. A suština je bila da je to sklanjanje ideološke postavke tadašnje države. Ako bi se Jovanka Broz izdvojila iz priče, njoj je samo falila kruna da bi bila kraljica. Međutim, nikada nije ni na taj način ugrozila, recimo, slikajući se pored neke kraljice. Ona je vrlo protokolarno pazila na koji način izgleda. I to je njena zaostavština, je u stvari jedan način... Čak si nazvao to aristokratskim dostojanstvom, čini mi se da se tu sintagmu upotrebi. Jer ona generalno je i tekako vodila računa o tome šta je njena komunikacija. Jer moramo da se setimo da mi nju, ona nije govorila. Ona je govorila veoma malo, dala je jednu izjavu gospođi Adanji Polak u jednom trenutku. I kasnije opet... I to tonsko. Tako je. Ali u tom nekom smislu sva njena komunikacija je bila neverbalna. Zato ona meni bila zanimljiva ideološki uopšte, ali stilski i etički i tekako.
I prosto može da bude predmet istraživanja kako je moguće da u jednoj zemlji gde smo svi jednaki, ona ima komade garderobe dostojne jednog carskog dvora, dakle u nekim elementima. I međutim, aboliramo taj moment ekonomski koliko je drugarica Broz potrošila ili nije potrošila, jednom zaista opet etičnom, jednim etičkim odnosom ka zanatlijama. Ono što je zanimljivo u toj kolekciji, recimo, crteži raznih ljudi koji su obeležili modu ili definisali modu ove zemlje, ali i mnogo šire. Tako da, eto, ona je divan primer toga da ideologija može biti jedna, a estetika i etika može biti nešto sasvim drugo. Evo zapisak ovde nekoliko, to pomenuh na samom početku, kaže, nije važno šta se nosi, već ko nosi, gde smo se složili. Kaže, odelo ne čini čoveka, ali ga čini čovekom. I koliko zapravo forma po tebi, ja sam s to onda kažem da u velikom procentu forma u životu oslikava suštinu. Naravno. Možda je upravo i to način. I da li, Igore, da li ako je istorija magistra vita est, ima li ciklusa u modnom izrazu? Ima li, kaže, moda se ponavlja, to ćemo često čuti kao ovaj kolokvijalni izraz. Ima li toga? Naravno da ima. Moda je u stvari, moda kakvu mi danas znamo, postoji, ajde da kažemo, nešto više od 100 godina. Moda pre tih 100 i nešto godina je bila nešto drugo. Ali da ne ulazimo sada u taj istorijski aspekt, moda jednostavno se ponavlja osluškujući ono što su socijalne dešavanja. Moda negde, a pošto su socijalne dešavanja, takođe jedna stvar koja je ciklus. Dakle, određeni trenuci izmena, promena i moda je fantastičan primer toga da je promena jedina konstantna stvar. Promena koliko imamo godina ove godine, koliko sledeće. Promena da li je naše dete sada u osnovnoj ili srednjoj školi. Da, to su neke, da kažemo, interne promene, a da ne govorimo o agensima spoljašnjim. Tako je, to je za sledeći nivo. Tako je. Pre neko veče gledah na Raju Sanremo. I setim se duboko tebe. Duboko začaran. Naravno. Ali si ti pomenuo nešto što mi je ovako ostalo u podsvesti, da u svim kriznim vremenima moda odreaguje kroz šljokice ili kroz rese ili i gledajući Sanremo, vidim da su svi šljašteli, da šljokice vrište na sve strane. Eto, to je dobar primer kako se ponavlja moda ciklično. Možda se ne ponavlja u kroju, ali šljokice, rese, ogledalca, odlazak u ekstrem u nekom trenutku, u bilo kom smislu ekstrem, moda prati kao da želi da spusti jednu situaciju koja nije ni malo laka. Ona želi da je učini razigranom. To je negde njena uloga bila i to se dešava. I Sanremo prati tu promenu od uvek. Znači, ako se sete neki gledaoci Ane Okse kada peva pre mnogo godina, ona je vrlo svedena u odevanju. Danas neki novi učesnici na Sanremo izgledaju potpuno drugačije. U tom smislu moda prati te ritmove promene, ali uvek ima tu poruku da ogleda u stvari socijalne dešavanja. Ne ogleda ih na način na koji je jako teško da moda spusti sve reglere, pogotovo u toj prvoj liniji svoje prezentacije najvećim imenima, najznačajnijim, da kažemo, autorima. Oni se onda trude da to bude razigrano da bi upravo podcrtali značaj zanatstva, između ostalo. Jer da bi to izgledalo kako izgleda ili od tog Sanrema ili nekog drugog mesta, iza toga stoje zaista zlatne ruke zanatlija. To nije napravljeno u metraži pa iskrojeno, nego je neko to rukom dodavao te šljokice. I to bod je, po bod. Tako je. To je takođe jedna podrška na određeni način koliko je značajno zanatstvo i koliko je značajno sačuvati ljude koji imaju zlatne ruke. To je jako, jako važno. Da, ovo sad kad bi trebao da izvučem light do sadašnjeg intervjua, vidim da često potenciraš zanatstvo, što je zaista dobro. Meni je to jako mislim, važno. Jer mislim da je to celokupno zanatstvo da je krenulo u jednom pravcu od umiranja. Da, da. A
tokom korone smo videli koliko je zapravo bitno. Tako je, zato što smo tokom korone shvatili da... Okretanje sebi. Tako je, da moramo da razmislimo o tome da postoji recimo neka žena koja će nam uštepati neku slučajno zakačenu stvar ili će vam obućar uraditi, nije stvar cipele, kupiti 50 pari cipela ili 40 kaputa. Jer će upravo zbog tog modnog ciklusa tih 40 kaputa posle nekog vremena postati out of fashion ili nedovoljno moderni, jel? Tako da zanat je za mene uvek tema. Pominješ često sedu glavu modnog Olimpa, kako ga ti nazva, Đorđe Armanija, koji je izjavio nešto slično. Nije potrebno promeniti sako posle dve nedelje jer će on sve jedno ličiti na onaj prethodni. Tako je. Znači, a šta je onda potrebno promeniti? Odnos prema svemu tome. Potrebno je promeniti odnos i svest o tome da je moda i veliki ekološki zagađivač. Znači, moda... To je sad posebno novi segment. To je potpuno novi segment, da. Ali ako gleda se ta, ja njega zovem tako malo romansirano, modna, odnosno seda glava modnog Olimpa, on je jedan od, da kažemo, posljednjih tih velikih dizajnera iz onog perioda kad je ta moda se suočavala sa potpuno novim trendovima, sagledavala potpuno nove, da kažemo, horizonte. Jer moda negde tu lomi predrasude gledajući neki horizont koji možda mi kao konzumenti prvo mah ne shvatamo. I on je u toku COVID-a, upravo u nekom piku COVID-a govorio o tome koliko je značajno prepoznati u stvari sopstvenu autentičnost ili pripadnost, izaći iz onog bilborda brendova o kome smo govorili, napraviti od sebe brend, jer ja sam i svojim studentima često govorio, brend ste vi, brend nije brend koji vi nosite. Dakle, brend počinje JMBG i vašim imenom. Kako će on izgledati na kraju? Uveliko odlučuje vaš odnos prema najpre sopstvenom brendu. Jer ako se budete predali onostranom i počeli da koketirate sa milion brendova, izgubit ćete svoj. Ti veliki će vas pojesti. Ili sebe. I sebe, naravno. E sad, u tom smislu, Armani apeluje, on je jedan dobar primer i estetski i modno, apsolutno religiozno lojalnog svojoj estetici. On ne koketira sa trendom na način na koji možda koketira neku drugi. On ne daje gas, pod znacima navoda, odlazeći u nešto što ne pripada nekom brendu ili neki kreativni direktor pokušavajući ili politikom kuće, želeći da promeni estetiku, odlazi možda u ekstrem. On je neko koga, evo i dan danas, često se kaže taj Armani, to je Armani odelo, na primer. Ali istovremeno i čitavi svi njegovi podbrendovi su bliski i nekoj mlađoj generaciji. Vrlo je, da kažemo, za one koji su oni bilbordi, važan taj Armani kroz nešto od onog što on ima kroz druge, da ne navodimo brendove. Međutim, odgovoran i lojalan kakav jeste toj estetici i kao neko koji dalje u visokim godinama stoji na čelu svoje kompanije, on je kroz to negde... On je blizu 90 godina, čini mi se. Jeste. Ja ću slagati, ali mislim da on ima 86 ili 7. Tako nešto. I on je recimo neko ko je na pravi način prepoznao šta je to potrebno nekom konzumentu i jedan je od onih modnih magova koji je i edukovao ljude. Jer su, oni nisu samo konzumirali njegove stvari, nego ih je i edukovao kroz to. Tako da je on sjajan u toj svojoj, da kažemo, analizi kako on izgleda, u smislu svog brenda, ne on kako on izgleda, nego šta on radi i na koji način šalje poruke. Rečenicom da će to delo ili taj sako za 15 dana biti zamenjen novim koji je blizak onom njegovom prethodnom sakou, gde on koristi čak i termin da je to sramotno, u stvari je jedna svest koja je višeslojna, ekološki osvešćena, konzumenski definisana ili redefinisana i estetski tačna. I on time završi u stvari poruku. Jasno. Ajmo sada da se vratimo na lokal. Priznat si od svetskih autoriteta, radio si po svetu i kod nas ovde. Kad povučeš paralelu,
Kako se Srbi ili građani Srbije, kakav odnos imaju prema modi? Često smo skloni da kažemo, pa on će ili ona će odvojiti od usta, ali samo da... Pa onda često čujemo i tu gnomu, kaže, ja ne pratim modu, ja je kreiram i tako dalje. Koliko smo zapravo, a znamo da imamo negde utemeljenje u tradiciji, koliko naši ljudi vole da eksperimentišu, kaže, on je drugačiji ili ne znam, želi da se predstavi u nekom drugom svetlu i tako dalje. Mislim da imaš taj meritum da se odrediš prema tome. Hvala. Pa, evo, ono što moram odmah da kažem, mi smo zaista neko ko ima jednu dugu nit praćenja toga šta je u modi važno. Iznenađiće se neko kada kažem podatak da je Mladenovac recimo imao 14 krojačkih salona između dva rata. Da je od 14 tih salona recimo pet bilo da su došli iz Francuske da šiju. Šta to znači? Mi, dakle, kroz čitavu tu istoriju nama je to važno. Ako odemo u naše nacionalno nasleđe kroz kostim, i on je bio izuzetno važan, on je slao poruke. To je jedna divna, božanstvena priča kroz sve ono, sve delove Srbije. Kada čovek pogleda taj nacionalno-narodnu nošnju, on može da ispriča prelepe priče o tome šta ona dakle, emituje. U tom smislu, mislim da smo mi jedan sjajan potencijal da je moda od uvek bila na ovaj ili na onaj način važna. Možda u poslednje vreme imamo potrebu da sve to što si rekao govorimo, da ja kreiram, ja znam bolje ili ja sam to video, nemaš ti uopšte svest o tome kako to treba da izgleda. Ono što je zanimljivo, ipak ima tu nekoliko priča, bez obzira što nam se često čini da su svi isti. Ne može da se kaže da su baš svi isti. Ima tih različitih grupa koje sad možemo deliti na ove ili one. Ali ono što je možda najveća karakteristika, u toj modi se jako nekako snalazimo. Što je odlika i za muškarci i za žene. Snalaze se u tim situacijama šta je to. Možda im nedostaje malo poštovanja nekih, kako bih rekao, povoda. Da na nekom povodu vidite nekog ako baš nije odeven kako bi trebalo da bude. Ali to bih objasnio time da je spontanost u Srbiji precenjena vrlina. Ali ako se gledamo u stvari estetiku, vi možete videti mnogo ljudi koji se nekako na pravi način snađu da to izgleda okej. Je to intuitivno ili je to... Ja bih rekao da... To nije kognicija, nego je više... To je više neka intuicija koju oni imaju ili neki nasledni faktor. Jer ja uvek kažem, mi smo svi u porodici imali nekoga koji je govorio ovo je pipajući, to je prava tkanina. Ili kragna treba da bude ovako, pantalone treba da budu ispeglane onako, haljina za ovo je ova ili ona. To su ti, da kažemo, stalaktiti koji zasvetle kad taj neko kupi nešto. I ja ne mogu da... Znači, svako domaćinstvo je imalo svog modnog dizajnera zapravo. Apsolutno, ne, ja sam skroz nekako uveren u to. I to ne samo dizajnera, nego i poznavaoca. Da, sad vraćam film. Bilo je to, kaže, pita njega da li ovo ide sa ovim. Jeste, ali to je taj, on je emeritus da da sve što treba da kaže. Ili ona, najčešće ona. Doduše, ali to su bile, kako da kažem, situacije u kojima se stiču neka znanja. Koje se prenose, to je takođe nasleđe. Pa čak i kroz našu filmografiju postoji ono, da li Gaga Nikolić ili ko kaže, pa on tera modu, on je kicoš. Čak ima i toga. Ima. Prati neke modne trendove ili već. Tako je. E sad, kad smo već kod tera modu, ja volim da kažem, dobro je da tera modu, ali ne od sebe. Znači, mora nekako da je tera sa sobom. I ne mogu da kažem da smo mi tu ipak uniformisani do kraja. Često mi negde gledamo neke slike koje su nam okruženje, pa mislimo da je sve uniformisano. Ali gledamo malo šire, ono što ću ja uvek reći, mislim da je dobro govoriti pozitivno najpre. Jer mislim, ako imamo 10% pozitivnog, a 90% negativnog, ajde da vidimo ovih 10 pozitivnih, pa 90 ćemo ispraviti. Tako je. Posebno u današnje vreme, Igore. Posebno u današnje vreme kada je tih 10% mnogo značajno. U odnosu na onih 90. Tako je, gde treba da u nekoj priči, pre nekog večera sam pričao na nekoj promociji i
I možda sam izleteo sa preteranom vedrinom, da kažem. Nešto sam odjednom osetio neki optimizam, da kažem. Čini mi se kao da malo i ova korona jenjava i tako. Kao da sam osetio neki, naravno, podsvesno, ne na nivou svesno, ali postoje neki parametri da ide u nekom dobrom pravcu. I onda sam preporučio, da kažem svima, da nekako se okrenemo tom vedrom delu sebe. Jer ako ne prepoznamo u sebi to, teško da možemo to da emitujemo i da tražimo drugo. Slažem se. Ja mislim da je važno pružiti podršku i da je ta podrška za jedan mali korak. Jer, postoji ona priča, svako putovanje počinje prvim korakom. Jel? Tako je. Sad, taj prvi korak ima posle cilj, a taj cilj ima saputnike. Ako su ti saputnici dobri, onda će i cilj da bude dobar. Ali u tom smislu, modno gledano, ne treba biti startno jako negativan, jer mislim da to čak nije ni pristojno. Svaki čovek ima nekakav svoj stil, ima svoj trenutak u kome se dobro osjeća, ima nešto što mu je prihvatljivo i nešto što mu je neprihvatljivo. Pa otuda moda već godinama unazad nema neki trend koji je definisan kao jedan. Tih trendova ima bezbroj, pa tako ćemo je. Mi u tim trendovima prepoznati svoju pripadnost. Pa čak i kad neko promaši, izvinite što te prekidam, Igore, kad neko promaši u stilizaciji, pa ovaj da ga ne ujede preterano, kaže, pa dobro, ovo je više mešavina nekih stilova. Ili... Jeste. Tako je, tako je. Ili je li ima to i za dečake, recimo, da, ako da, neko... Da, da. U tom smislu je važno nekako uvek ljudima pružiti podršku. Ne samo u modi, nego uopšte. Dakle, ako, jer mnogo je u tom podeli auditivca i vizuelca, na primjer. Ja to, auditivac sluša. Jel? I najbolje mu je reći slušaj me. Vizuelac gleda. I najbolje mu je reći gledaj me. Onda će on i da sluša ovaj, a ovaj da gleda. Tako i u tim prvim varijantama to je onda prosto davanje mogućnosti da se određene stvari isprave. Pa čovjek se uči dok je živ, to je takođe jedna važna stvar. A modu znamo često da gledamo te surove nekakve ocene koje su po meni na kraju, kada se sve svede na vest, krajnje subjektivne. Nisu dovoljno ni profesionalne, ni etične, pa ni odgovorne. Kako gledaš na... Rekao si jednom da je moda lična stvar, zaista, i lični doživljaj i možda deo intime. I ta dama koja dolazi kod tebe u atelje ili gospodin, sve jedno, ti negde, pošto je i moda kao umetnost vrlo multidisciplinarna, radi se o psihologiji, radi se o odnosima sa javnošću, o svemu onome što znači ličnost. Pre nekoliko dana, čitajući o tebi, došao sam do to kao must have. Često se to provlače. I kad su čule neke moje komšinice da ti gostuješ, pitaj ga. Pitaj Igora, šta je to što... Ja kažem, pa dobro, to imate već davo. Ne, to se verovatno i menja u protoku vremena i tako dalje. Šta to znači kada neko dođe kod tebe i traži od tebe kompletnu sve ono što ti možeš da mu pružiš, a on kaže, dobro, gledao sam ono must, moram da imam, šta je to? Morate da imate prvo i osnovnu ličnost, opet ću se vratiti. U odevnom smislu, to zavisi od čoveka. Znači, ne možemo generalizovati stvari. Jer da generalizujemo, svi bi nosili neku uniformu, verovatno. Tako pa je. Bi to bio must have. E sad, ima neki... I bilo pripadnost grupi. Naravno. To je... E sad, ovde, podeljeni u grupe, u nekoj velikoj grupi, važno je saslušati uvek čoveka, važno je razgovarati s njim, proceniti na koji način on negde sebe vidi, kako želi da se vidi, ako hoće promenu. I to je takođe jedan deo, legitim, da kažemo, tako puta. Je. Ali nikada ne treba, opet kažem, spontano to uraditi. Eto, sad ću ja to da uradim, jer to nije dobro.
ni modno. Taj must have je jedna floskula iz mog, recimo, vremena života u printanim medijima. Mi smo imali uvek te strane trend meseca. I to je negde uvek bio must have. Šta je taj must have? Taj must have je u stvari ono što je u tom trenutku u piku, u tom mesecu. Dakle, ali... A da se abstrahuje ličnost? Pa se ono... Ona se obraća jednoj najširoj, da kažemo, slici i onda je tu taj razgovor, dijalog između nekog ko nešto hoće da kupi i da, uslovno kažemo, tog odevnog predmeta, taj da taj neko to prepozna. Jer vrlo je prosto. Ako neko otvori svoj garderober i pogleda to, ja stalno to zovem eho garderobera. Nemojte kupovati ako vam garderober ne kaže nemoj to. Ne zove. Ili ne zove. Jer to je onda, recimo, primer, žena kupi must have su pink cipele, ajde da kažemo. Dođe presrećno sa tim pink cipelama, jer je to pročitala, to je must have sve to, i dođe, otvori svoj garderober i kreće pandemonium, jer njoj treba još 50 stvari da bi te cipele ispratila. I kreće ona čuvena rečenica, ali ja nemam šta da obučem, imam ove cipele, ali šta ću sad? E, u tom smislu treba biti samo nekako svestan sebe i u tim kupovinama. Da li je to shopping mall ili je to neka ulična kupovina ili šta god. Ne treba kupovati impulsivno. Možda sam ja jako formalan, jer ja poštujem da je forma jako... Ono se u ekonomiji zove afektivna kupovina tako ili impulsivna, tako je. E sad, oni u principu, ako dođe trenutak nekog sniženja, ako dođe trenutak da je ostao jedan par, ako dođe trenutak da stoji na određenom mestu, pod znacima navoda pokvareni su i trgovci. Znači, oni imaju svoj koncept kako oni to urade, jer ja sam radeći kroz medije mnogo tih nekih situacija prošlo kada se govori o tome kako izgleda, na primjer, postavljanje odevnih predmeta ili nekih drugih u prodaju. I onda ja kažem, pa vi ste pokvareni. E sad, na taj način ljudi kupuju to afektivno ili impulsivno. Prosto kao, aha, to je sad ostalo, to je jedno, ako ja to ne kupim, propašće sveta. Možda iza postoji još 50 tih stvari. Tako je, tako je, tako je. Društvene mreže, masovni mediji. To je posebno pitanje. Ne znam da li znaš statistiku. Mlađarija ova naša na društvenim mrežama dnevno provede u proseku 4 sata. Što je van pameti. Priznaći što je ono... jer koliko je telefon ili mobilni telefon ili smart telefon zapravo inicijalno bio da zbližava ljude, on ih de facto udaljava. Naravno. Provesti 4 sata, to je pola radnog vremena, to je završiti ozbiljne studije sa 4-časovnim učenjem i tako dalje. Međutim, pitam te u smislu promocije, promovisanja neke mode ili kontra toga. Vidimo da neke, to sam ja govorio oko nekih takmičenja muzičkih kad učestvuju dečice i tako dalje. Neprimereno obučena. Odjednom dolazimo do toga da do banalizacije svega. I ako je to paradigma, onda ćemo sutra na ulici vidjeti svačega. Slažem se. E sad, kako i mi iz medija da na najbolji način negde iskoristimo to što gde radimo i kako radimo i da promovišemo prave stvari. Tu su i tvoje kolege koje rade sa nama, kostimografi, koji su završili ozbiljne škole i tako dalje. Ali šta bi ti preporučio da ne dođe do toga da ono što je keč, a to je pojednostaviti, jer i vrhunska umetnost i te kako zna da bude jednostavna, a ne banalizovati. To je jako velika tema, ali je tema koja je i te kako važna, jer mislim da društvene mreže i uopšte taj kontekst interneta je za modu veoma značajan, sa jedne strane. Značajan zato što je otvorio mogućnost da vi pratite kolegu u nekom gradu koji je toliko daleko ili zemlji koja je toliko vama nedostižna iz bilo kog razloga, koji nešto radi, koji vam je inspirativan, zanimljiv, jer ja se uvek zahvaljujem onima koji su mi inspiracija, a da ni ne znaju da su mi inspiracija. Tako je. U tom smislu je to važno za modu.
I uopšte ne samo za modu. Ono što mislim da je tu najveći problem je nedostatak onoga što bi bilo neka baza, neko opšte obrazovanje. Jer tražeći neki pojam, ukoliko znate nešto više o tome, dobijate informaciju koja je dublja, značajnija. Internet nije mesto na kome ćete naći sva znanja. Ja i dalje verujem da postoje, da sva znanja još uvek nisu prešla na virtuelno ili online, kako hoćete. Tako je. I mislim da treba praktično raditi uporedo i na onome što je neka, kako bi se to reklo, na čistom srpskom hard copy varijanta ili papir koji je negde štampan. Ali zbog čega te pitam, Igor, izvini, pa ćeš nastaviti. Društvene mreže i internet dozvoljavaju i mnogim diletantima da kritikuju, da sude, da iznose svoja mišljenja. Ok, to je legitimno, ali ih treba negde prepoznati, jer negde je to opasnost po znacima navoda, naravno, za sve one mlade koji će sutra konzumirati te usluge kroz modu, kroz... Da, ali to je, ja se slažem, ako govorimo o svim tim društvenim mrežama, tu je nekako vlada Turetov sindrom, ona bolest koja vas tera da govorite tog svojih misli. Tako je. Koji se ne leči baš preterano na tim mrežama i na kraju krajeva, i to je legitimno. Ljudi govore šta misle, neretko vas to može i povrediti. Tu dolazimo u kontekst da na taj način dolazi do nekih fatalnih posledica za neke ljude. To treba često apelovati, jer treba da upravo vezano za onu priču podržite određenu stvar. Nemojte je kritikovati neophodno, jer možete da izazovete u nekom čoveku porive koji krajnje nisu dobri ni za vas, ni za tog čoveka. E sad, ti ljudi koji se pojavljuju u modnom kontekstu, koji prave različite sadržaje koji su modni sadržaji, ja to nekako gledam kao kada je moda počela da radi, znači moda koju mi danas poznajemo, u jednom trenutku je kroz određene autore krenula da menja strukturu onoga što je bilo do kraja 19. veka. Skratit ću priču. U to vreme je bilo 50 nekakvih novih dizajnera koji su, ili aspirantnih dizajnera koji su želeli da menjaju estetiku, da ženi pruže priliku da obuče pantalone, što je danas normalno, onda skandalozno. Nama je danas potpuno okej da žena nema grudnjak. A možda pre, ne možda nego apsolutno pre tih x godina je to bilo više nego skandalozno. I taj period je taj period turbulencije. Također se dešava u prvim dekadama prošlog veka, jer je uvek početak veka neka vrsta razmišljanja ponovnog od onome šta je bilo, uvođenjem inovacije, uvođenjem nekih novih stvari. On u stvari na neki način na početku veka kao da prodrma to. Od svih tih ljudi mi danas imamo Coco Chanel. Hoću da kažem, među tim ljudima koji budu i kritičari i promene neke stvari, jedino je važno da ostanu oni najbolji i najkvalitetniji. Oni drugi će nekako biti, ok, postojali su, nešto su govorili, to je bila neka buka, danas više te buke nema, mislim, kao što nema tih koji su u to vreme, recimo, s njom radili. Ali je jako važno da se shvati da društvene mreže i uopšte ta potreba i tih društvenih mreža da oni budu copycat ili da kopiraju neke ljude, kopiraju u suludim nekakvim aktivacijama, tipa da ne znam šta rade, pa to nije okej da rade, tipa onoga što smo se nagledali po nekim društvenim mrežama, šta je dovodilo na kraju i do zaista ružnih vesti, do toga da oni često virtuelno prave svoj život na određenim platformama i izazivaju kod mladih ljudi tu vrstu potrebe da oni to vide, ali istovremeno i situacije da se okrenu svojim roditeljima sa tom slikom i da kažu ja ovo nemam, a ona ima ili on ima. Jednog nepotrebnog socijalnog zemljotresa koji je pritom netačan. Jer često te slike nemaju veze sa realnošću. Da, zato i često pominjemo, kaže, Instagram sreća, Facebook sreća, to je sve, svi su iskeženi, svi su nasmejani, svi su... To je ona priča, budite srećni ko na Instagramu, to vam želim zaista. Da, što je užas nad užasima, jeli? Jer opet je to maska. Jeste. Opet se vraćamo na život i maskemba. Jeste. Ajmo da pogledamo tvoj TV portret. Ajmo, hvala.
Igor Todorović rođen je u Beogradu 1972. godine. Po završenoj školi za dizajn u Beogradu, odsek dizajna grafike, studira na jednoj od najprestižnijih škola mode, Akademija Internacionale di Alta Moda e di Arte del Costume COEFIA Rim. Nagrađivan je sa nekoliko nagrada u Italiji i Evropi tokom svog školovanja. 1992. dobija i drugu nagradu na manifestaciji Beogradski crtež. Po povratku u Beograd od 1999. radi na poziciji kreativnog direktora i dizajnera za brend obuće Joshua, koji ostvaruje velike uspehe na tržištima Italije, Rusije i Srbije. Od 2002. godine nalazi se na poziciji modnog urednika magazina Men's Health i drugih magazina u okviru kompanije Hubert Burda Media. Od 2003. biva deo prvog tima magazina Cosmopolitan kao prvi srpski modni urednik ovog prestižnog magazina. Tokom rada u printanim medijima dobija i nagradu Pantene Beauty Award za najboljeg modnog novinara Srbije 2007. godine. 2008. godine pokreće liniju obuće pod sopstvenim imenom i iste godine prelazi u elektronske medije na mesto glavnog i odgovornog urednika Fashion TV C za region bivše Jugoslavije. Tokom rada u elektronskim medijima ostvaruje brojne i uspešne saradnje sa regionalnim medijskim kućama i sa svojim saradnicima organizuje prvi srpski izbor za Miss Fashion TV C. Kroz Fashion TV C promoviše rad domaćih dizajnera i na mnoge druge kanale Fashion TV-a i aktivno učestvuje u podršci regionalnim nedeljama mode. Od 2010. pokreće atelje Igor Todorović, koji se bavi izradom ekskluzivne linije garderobe pod brendom Igor Todorović, čiju promociju pravi u prostoru Narodnog muzeja Srbije oktobra 2012. Od 2010. do maja 2012. učestvuje kao stalni član modnog žirija u televizijskom formatu Shoppingholičarke, koji ostvaruje značajnu gledanost na medijskim prostorima naše zemlje, ali i regiona. Bavio se i web formom kao kreativni i modni direktor portala sml.rs do septembra 2012. godine. Tokom rada u medijima na pozicijama koje se tiču mode, više puta bio je član i predsjednik modnih žirija, inicijativa i edukacija. S posebnom pažnjom je podržavao inicijativu povodom nagrade Boris Nikolić, koju dodeljuje fondacija B92. 2011. godine bio je predsjednik internacionalnog modnog žirija na London Design Weeku za Young Creative Chevrolet u Portugalu i Engleskoj. U svom dosadašnjem kreativnom radu realizovao je niz revije u zemlji i inostranstvu, radio na stylingu u printanim i elektronskim medijima, vizuelnom identitetu najznačajnijih javnih i političkih ličnosti, kao i raznim drugim kreativnim projektima. Kolumnista u nekoliko magazina, Esquire Srbija, El Srbija i tako dalje. Učestvovao je u realizaciji i vizuelnom identitetu predstavljanja Republike Srbije za Expo 2015. Bavio se stylingom za srpskog predstavnika za Eurosong 2015. Dobitnik je prestižne nagrade Bazart, koju dodeljuje magazin Bazar Srbija, kao i prvi dobitnik nagrade magazina Harper's Bazar Srbija za doprinos razvoju kvaliteta modnog stvaralaštva u regionu. Predavao je na italijanskoj školi mode, Accademia del Luso u Beogradu. Početkom 2013. godine pokrenuta je druga linija garderobe pod brendom Igor, namenjena širokoj modnoj populaciji i ljubiteljima. U 2016. godini ostvaruje saradnju sa Rolls-Royce-om i pokreće liniju venčanica Merletto. Oženjen je i ima ćerku Sofiju. Dobar dan, poštovani gledalci. Ako ste se ovog trenutka uključili pred sam kraj, naravno i dalje smo u Licu nacije. Igor Todorović, moj, a i vaš gost, modni kreator, dizajner, ali i filozof mode, kako ga najavih na samom početku. Mislim da je i to istina. Igore, pitao sam sad dok išao tvoj TV portret, dok si bio direktor u Men's Health-u i u drugim modnim časopisima svetskim, koliko ti je to prijalo, kakvo je to iskustvo? Ali samo bih te zamolio kratko. Telegrafski, pošto smo u samom finišu. Fantastično iskustvo na kome je veliko hvala na prilici i mogućnosti da se radi sa tim ljudima koji su deo tih velikih multinacionalnih kompanija koje su praktično vlasnici licence tih novina. Mnogo smo naučili, stekao sam divne prijatelje koji su
I dan danas smo i jako dragi i dobri prijatelji. Mi smo tu imali sreću da na samom početku radimo, dakle da postavljamo neke stvari. To je teško s jedne strane, kao sve iz početka, nema ništa, nije već gotovo pa se dođe, ali je nezaboravno. I ja sam vrlo zahvalan na tom. E sad gledaj ovo. Razmišljajući noćas, kažem, koliko negde, kad se kaže moda, pa dobro, neko je... gleda kao efemeru, nekom je to suština života, ti se baviš tim. A zapravo, davnih godina, ti si mlađi, hvala Bogu, često smo pričali o Hvaru, Dubrovniku, Rovinju, u bivšoj Jugovini, kako smo zapravo Beograd i emitivno tržište Srbije, kako smo napravili te gradove turističkim mekama, donoseći modu, muziku, lepe devojke, što je sve deo. I zaista jeste bilo tako. Ne kažem, Dubrovnik jeste stari grad i tako dalje, ali do pojave turizma kao globalnog fenomena, a ti upotrebi pre neko veče jedan termin da je globalni fenomen i moda. Je li tako? Jeste. Kako ti gledaš na, išao si svuda po svetu, koliko ljudi, znamo, Italijani su uvek bili u modi broj jedan, je li tako? Francuzi bi se naljutili da te čuju, ali bili su. Pa dobro, gledaju verovato, ali bili su, dobro si rekao. Kako to od meridijana do meridijana oscilira? Ko ima aspiracije ka tim stvarima? Ko voli da se dotera, što kaže naroda? Ko je ipak u fazonu apa-drapa suštine nešto drugo? Pa to je također deo jednog identiteta onoga podneblja na kome se živi, nasljeđe koje se steklo i nacije koja je takva kakva je. Ako se gleda Srbija kao tema, Srbija je... Jednom si rekao da postoji nekoliko faktora, čini mi se, podneblje gde je čovek da živi, odnosno tržište, naravno, ekonomski potencijal i još nešto, ne mogu da se setim šta si pomenuo. Pa to su sada stvari koje su u stvari neke, ajde da kažemo, fakti kada se gleda gde ko može i kako da se ovaj, kakav mu je stil odevanja i koliko mu je to važno. Ali je, ajde da kažemo nešto što je važno reći, recimo Simonida je jedna od fresaka sa najviše nakita na bilo kojoj vizantijskoj carici. Ili carici, kraljici. Ako gledamo tu priču i ako budemo malo romansiramo stvar, onda je to bilo važno i u to vreme nekom ovom podneblju. I mi smo negde uvek bili orijentisani ka tome, uvek to nekako donosili, uvek nam je to bilo zanimljivo, uvek se o tome pričalo. I dan danas se priča. Mislim da je to neka vrsta potencijala koju nacija ima ili nema. Ima i također onih nacija kojima je važno da bude udobno. Da moda nije prva i osnovna stvar, ali to je onda i početak. To prepoznajemo još malo kod Anglosaksonaca, kod Germana. Pa kod raznih nekih naroda koji to ne pridaju tome pažnju. Mislim da je često ta odeća emituje tržišne, neke u klimatske uslove, ali emituje ono što su ti ljudi negde u stvari iznutra. I to kada se gledaju te estetike koje su danas savremene pa su postale opšte, ali i u tim opštim estetikama mi možemo da kažemo, ba ono je Francuskinja recimo, ili ovo je neka Norvežanka, ili ovo je Ruskinja. Bez obzira što su slike vrlo slične. Ne govorimo sad o nekom periodu kad su se oblačili pa je moglo da se pravi distinkcija jasna. I moda je zato eto važna i na taj način kao neki sagovornik. Uvek ona pokrene temu. Jer moda je jedan okidač razgovora oduvek. I zato je ona dobra priča, jer taj okidač razgovora će pokrenuti ono što malo pre rekao smo, pa dobro, to je zanimljivo, je li je tako spojeno, ili ovo jako dobro izgleda, ili ovo je baš čudno, ili već kako god. Dakle, moda ima tu snagu da pokrene razgovor. Zato je ona važna u različitim socijalnim, da kažemo, dešavanjima. Zato ona to prati. Možda nije shvaćena kao umetnost, što je šteta.
nije shvaćena možda kod nas dovoljno koliko ona ima umetničke snage u sebi. Više se svodi na tu pojavnost ili na taj komentar, ok, ovo se prodaje, ovo se ne prodaje. Ja to nekako ne pripadam tome, a da to tako gledam. Međutim, moda generalno u svakoj svojoj manifestaciji je početak nekog razgovora. Možda ja to govorim subjektivno gledajući iz nekog ko se time bave, ali ako se razmisli, ona nekada kaže mnogo više taj odevni komad o nekome nego neka njegova izgovorena reč. Idemo na blok reklama i ulazimo zaista u poslednjih 5-6 minuta. Sretenje u najlepšem hotelu na Zlatiboru, Grand Hotelu Tornik. Sjajna zabava uz brojne sadržaje za celu porodicu i poznatu gastronomsku ponudu. Grand Hotel Tornik, Zlatibor. Za trenutke koji se ne zaboravljaju. Za one koji su za vas posebni. Za one koje najviše volite. Mnogo lepih želja čokolada. Ulepšaj dan nekome ko ti je poseban. Kada birate nameštaj, ne birate samo stvari na kojima ćete sedati i odmarati. Birate mesta na kojima nastaju najlepše uspomene. Zato mi ne donosimo samo najkvalitetniji nameštaj u vaš dom, već unosimo radost i ulepšavamo svaki vaš dan. Simpo. Za vaš najudobniji dom. Zakoračite u Vulkanov svet knjiga. Svetski bestselleri, biseri domaće književnosti i najlepše Vulkančić knjige. Sve što ste oduvek želeli potražite na sajtu vulkani.rs. Elegancija šampiona. Ranko. Sam finiš emisije, još 3 minuta. Igore, za vreme korone, kad je počela korona, videli smo stravične slike iz Italije. Pitam te zato što si vezan za Italiju, tamo si proveo dobar komad života. Desilo se nešto neverovatno, a to je pucanje zdravstvenog sistema u Italiji, ne samo u Italiji, govorimo sad i o zapadnim zemljama, tako je. I desilo se to da prvi su priskočili u pomoć Rusi, Kinezi i Srbi. Kad mi je predsednik Vučić gostovao i sedao na tom mestu, pomenuje, čini mi se da smo 8 aviona poslali. Da, ja mislim da je taj broj. Tako je. Što možda nije, ne znam nija koliko, ali je od jedne male zemlje sa velikim srcem. Mnogo je ogromno. Jest, jest. Kako ti tumačiš odjednom taj, u nekoliko rečenica, molim te, nedostatak empatije, solidarnosti kao Evropska unija, čuda, a odjednom, ja sam to često tvrdio da zapravo je tamo sve utemeljeno, nažalost, na profitu, a ovde ipak kod nas je još na čoveku. Jeste, to je možda i najbolja definicija. Živeći tamo, imajući sad brojne prijatelje i nekako kroz sve ove godine, trudeći se da objasnim da Srbija iz onih 90-ih, kako je bila viđena kao najveći agresor i kao neka zemlja koja je... jer Italiju doživljavamo na 5 dana takozvanog paketa aranžmana. Tako je. Ali kada živite tamo i kada se tamo neko vreme provede, onda se dođe do mnogo predrasuda koje oni mogu da imaju, zahvaljujući tom upravo najgorem periodu za sve nas ovde u regionu. Taj trenutak kada oni tokom COVID-a dobijaju pomoć od Srbije, jedne male zemlje, za koju se čulo i dosta teških reči tih 90-ih godina. Meni nije bilo ni malo lako da slušam o mojoj domovini tu vrstu, da kažemo, narativa tih godina. Za mene je to bio dokaz svega onoga što ja sve te godine govorim, ali i potvrda mojim prijateljima priči kojim govorim.
to prevazilaženje nekih stvari koje su se desile nekada se poklapaju sa mojom filozofijom da je važno ljude podržati. Možda možemo da, uvek možemo da oprostimo. Možda ne treba baš uvek da zaboravimo, ali ne treba to da bude startna pozicija, jer dekonstrukcija nikada nije bila tema nekog nastavka puta. A ako smo dekonstruktivni ili na taj način gledamo stvari, onda to ne valja. I mislim da su oni u tom trenutku kada se zaista desila strašna tragedija u Italiji pogotovo. Ja sam se iz Italije te godine vratio 10 dana pre nego što je to počelo. Potpuno nisam imao svest da se tako nešto dešava. Italija to jednostavno čak nije htela ni da prihvati tih 10 dana pre potpunog, da kažemo, lockdowna i početka problema. I u tom smislu je Srbija pokazala koliko ona Italiju na određeni način poštuje. I koliko je to neko poštovanje italijanskih priča, pa tog životnog stila. Često mi volimo da govorimo o tome. Sličan senzibilitet. Slično mi razmišljamo, bliska im je, bliski smo mi u nekim stvarima. I mislim da je to dokaz da smo mi ostali, kako bi moja mama rekla, ljudevni. A da su oni ostali konzumentski orijentisani između sebe, ko je tu šta, i da je, nažalost, taj COVID doveo do toga da su se oni, da je Italija, recimo, imala problem boreći se da se donesu vakcine u zemlju sa nekom drugom državom iz EU koja je to predupredila. Dakle, to je bilo nekako mnogo veće od tih 8 aviona. Igore, hvala ti na gostovanju. Hvala na pozivu. Brzo je protrčao ovih sat i šest minuta već ako razgovaramo. Naravno, bit će prilike još da obnovimo ovo gostovanje, da pričamo na neke druge teme. Hvala tebi. Poštovani gledalci, bio je ovo Igor Todorović, moj, a i vaš gost. Sigurno sada ćete nas gledati tokom dana na više od 80 lokalnih medija i regionalnih naroda, naravno, širom Srbije. A pratite nas na društvenim mrežama, mi ćemo se, Bože zdravlje, iz ovog istog studija gledati za 7 dana u istom terminu. Do tada želim prijatno i ugodno provedeno vreme.